luke, Brila se mora ostati. To je broj koji mora ostati. Kokoši luke. E, a morate nam vidjeti kokoši luke. Pa na koga zove? Radi kokoši. E, za te luke. Kući, kući. Aj, pošta kaški. Kući, kući. Ja li to? Merci. Najčelije za kokoši. Ne moj šta zove. Ne moj šta zove. Može se povući.